Ćao drugari, dobrodošli u naš sportski video. U ovom videu ćemo Valentina i ja da pokušamo da igramo stoni tenis. Ajde Valentina da počnemo. Hajde Tina, baci lopticu. Ko si bacila? Ne možeš tako, možeš ovako, vidi. Tako, ajde, baci. Ajde sada, znači plaću, baci. Ja odustajem. Je li ti odustaješ? Da. Drugari, pojma nemamo da igramo stoni tenis. Profesionalni, a kako radimo ja i Valentina, kako smo ispale smotane. Ako vam se dopao ovaj video, zapratite nas, lajkujte nas, vidimo se!